Da ste ljudi. Evo nas u još jednoj epizodi, moja mapa i moji projekti. Malo novi način dolazi. Ovo bi bio moj sedmi, ne znam, jako je projekat Big Smoke House. Tako. Sad dajemo početak. Evo ga ulazak. Mala ptičica za mene. Dobar dan. Podesio noć. Ima tu bajsić. Tako i tako i. First na prodaju. Malo kontić, malo to dole. Tu motor. Tu trebalo kao neka radionica. Tako neki način. Ti je mali bar, to ništa, ovo nije specijalno urađeno. Ali meni se sviđa, ne znam kako vi hoćete. Vi lajkujete, vi komentašite, vi subscribe-ujete, vi šerujete. Pozadimo, otvorite šta ima. A neće ga. Lopate. Budi. Motor. Ovo bi bilo kako bi izgledalo po meni, kako bi ja to koristio. Evo ga. Ovo bi bilo... To sam malo dodao, jako visoko se zapalila, ali ne veze. Tu malo ovo. S jedne i druge strane. Cveće malo, tu malo otpatka, unutar se ulazilo, naravno tu baš testerica motorna. Sedite, popijte nešto, vrate. Tu otpada, tu od toga, malo motor, freeway, bar, popi piće sa nama, budi duže s nama. Pa parkour mi je neto laki način da se pobegne odavde. Ljudi, pa nema više šta više riječi. To bi bilo to, ovo je bila samo kuća pokazat Big Smoke-ova kuća kako bi po meni izgledala. Map construction. Nadam se da će vam se svidjeti, ovo je valjda moj 7. projekt. I vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!